Kako si izgledala na velikoj maturi? Bože, sačuvaj, nažalost, dokazi postoje. Nadam se da niko, osim moje najuže rodbine, neće doći do njih. Izgledala sam kao profesionalna prijateljica noći. Na velikoj maturi, to je srednja škola, pa izgledala sam za moje mišljenje makar lepo, u nekoj crnoj dugoj haljini sam bila, sa nekim velikim dubokim šlicom, neke lepe crne salonkice, eto koliko me sad pamćenje sluši. Koji ti je bio nadimak u detinjstvu? Mica koza. Zubati dabar. Zvali su me kad sam bio 2-3 godine Nino. Ne po pevaču, ja sam pre njega po bio Nino. Da li postoji osoba zbog koje momentalno prelaziš na drugu stranu ulice? Mislim da postoji više osoba koje momentalno prelaze na drugu stranu ulice kad mene sretnu, a ja ne. Zbog peruanskih svirača. Kada popiješ malo više, koju pesmu naručuješ? Pa, obično se ne sjećam. Ja kad popijem, ja naručujem uglavnom još da mi donesu drugu. Što tiče pesama, možda mislim da što hoćeš onda. Pa ne, nisam tip koji ludi uz pesme. Više volim da naručim neku setnu pesmu. Volim Vranjanku i volim Šta će mi život bez tebe, dragi. Kako se leči slomljeno srce? Nikako. Nema leka. Šalim se. Dobrim pesmama, sigurno. Ali sigurno, provereno pomaže. Pa ne znam, jel možete vi da mi kažete, pošto ja nikako da ga izlečim, nema leka. Teško dugo. Ja ga lečim poezijom, to jest još više ga ranim. U kojim situacijama možemo Tijenu da čujemo da opsuje? U saobraćaju. U čestim situacijama. Kako čiješ. Ali odlike inteligentnih ljudi kažu barem da je psovanje. Milice, šta te je najviše mučilo dok si bila mala? Dok sam bila mala, mučilo mi to što nikada ne mogu da pronađem šeks sa slatkišima. Kada sam bila mala, zašto ne možemo da imamo psa u kući, a danas zašto ne možemo da imamo psa u kući? Najoriginalnija fora za muvanje? Moja ili njegova? Njegova? Njegova. Baš i te lepe oči. Nije kakva. Volim sve što je spontano. Da imaš magični štapić, šta bi želao da uradiš? Ovim na obraz, tom stadu, to je stado jedno koje ovdje egzistira vjekovima, jel, fino i da ovo na jednu poljanu i da se dobro pobiju i onda govna zatrpati i staviti spomenik ovdje, pa čivaju da više. Samo da znaš. Svašta nešto ne mogu ti gleda vidjeti. Pa sigurno bi treso šta pićem jedno 6 mjeseci ovako. Želela bi da rodim dete što pre i da budem glumica u Americi.